I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno u novom klipu. Mi ćemo danas snimati Minecraft preživljavanje. Što se tiče ovoga, mi smo od prošle epizode, tačnije ovo je sad neki drugi deo u potrazi za dijamantima, što sam rekao u 8. epizodi. E sad, nismo imali sreće da nađemo u 8. epizodi dijamante, pa ćemo možda imati sreće u ovoj epizodi. Samo sad čekam taj iron tu. Da napravim pickaxe. Još nema. Sad da napravim jedan chest tu da ostavim nepotrebne stvari. Mislim da se isprazni, možda su i potrebne, ali sad uzet ćemo to, ugalj, drvo i kompas da imamo. Pa možemo da stavimo taj pickaxe jer je korist. Ali ajde, neka bude. I mi idemo da kopamo. I vidimo se kada to što je ovo.
nas, sad smo našli dijamante. Ja mislim da su to ili 4 ili 8. 8, jes. Tako. Ja mislim da sad imamo baš tačno 24 dijamanta. Sad idem na površinu i vidimo se kada dođem tamo. I evo nas, sad sam se vratio ovdje gore. Sada, do kraja epizode možemo da poberemo to što nam tu sve uzrelo. I evo ga, sad sam nakupio sve što je potrebno i sad ja mislim da ima jedan achievement za keks. I sad... pa... nema, ali nema veze, ja ću ipak da napravim keks. I sad... samo... ajde da napravim recimo... tako. 32. To može da posluži za hranu. Sad da stavim li... ajde neka. Da stavim i njih jer se i od njih pravi keks. Tako. Sad nešto da uzmem. Tu može to da uzmem za hranu. To mnogo brzo raste kako bi, samo nisam pobrao trsku, ali nema veze. Sad u sljedećoj epizodi mislim da će da bude nešto enchantanje tako te stvari. Jer sad imamo 24 dijamanta. To je taman za cijeli oklop, cijeli armor. Sad, pošto imam previše redstone, ja sam sve to pretvorio u blok, ali ajde da stavimo ovo da se ispeče. Znači, za 30 tu treba 5, a ovamo treba, pa i tu treba 5, ne, tu treba 6, jer jedan ugalj može da ispeče ukupno 8. Sad, 6 puta 8 je 4, eto, da toliko. Tako. I to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se svidjela i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!